Naše kolege iz susjedne Srbije poznati su po svojoj brutalnosti, pa su tako pokušali istražiti sve o malinom dejkiju i navodnom posvojenju od strane Nikoličke. Ali najdeblji kraj u ovoj istrazi izvukla truda novinarke Beogradskog lista Kurir Ivona Palaga. O ovom incidentu Ana ima oštar stav i čvrsto mišljenje. Je to stvarno nemoguće, zato što kod nas novinari više ne biraju sredstva da dođu do nekog, ne znam, ekskluzivnog nečega i upali su nekim ljudima u kuću, vratit će neko napao. I verovatno bih ja napala da je neko u moju kuću tako nepozvan. Tako da ne znam, mislim da, ne znam da li je istina, ali da, pisalo se o tome, ne znam da li je to istina.